Ognjene, tvoje viđenje utakmice. Šta da vam kažem, gledali ste i vi. Dobro smo otvorili drugo polovreme, pa smo baš naglo pali. I posljednjih, kada kažem, 15 minuta, stvarno nismo ličili na ekipu koja je igrala do sada i koja se borila i koja je uvijek tražila način da dođe do pobjede. Jednostavno smo, ne mogu kažem, digli ruke, ali izgledali smo tako kao da smo se predali, što naravno ne smije se dešava. Oni su otišli na 7-8 razlike i mi smo tu posle dve neke loše odbrane stvarno stali da igramo i rezultat je kakav jeste. Mislim da to nije realan rezultat jer mislim realan odnos snaga, mislim da je ova ekipa može mnogo bolje, ali eto, tako je ispalo i nažalost. Ajde, ljudi. Koliko je uticao umor posle gustog rasporeda i prehlade koje su uticale da Bentham... A ne možemo se žalimo na to, opet mi smo imali rezultat u drugom poluvremenu koji ide u naš prilog, igrali smo dobro, ne možemo se žalimo na umor. Trebali smo samo malo da budemo pametniji, da ne strljamo, da poštujemo te neke dogovore koje smo imali pre utakmice, prvenstveno u odbrani, da ne dozvolimo da se odlepe. Svi znamo kakvi su ona ekipa i da lako prave razliku i da je kasnije to stvarno teško stići, ali to dozvolili smo im da se odlepe i priveli su utakmicu u kraju u nekom laganom ritmu. Nema vremena sad ni za trgovanje ni ništa, ali za dva dana stižemo onako, znam da ti je sad teško da misliš o tome, ali... Pa jeste, mislim, za dva dana već ta utakmica, moram da mislim o tome, cijela ekipa mora da se okrene toj utakmici, moramo da idemo na pobedu tu, da damo sve od sebe, da nemamo ovih padova, kao što je bilo drugo poluvreme večeras i sigurno će biti teška utakmica, ali ako budemo igrali, ako se budemo borili kao što mi znamo i kao što smo u prethodnih ko zna koliko utakmica pronalazili načini da dođemo do pobede, da se vratimo iz nekog zaostatka, ako to ta ekipa bude na terenu u četvrtak, mislim da možemo da dođemo do pobede. Nekoliko reči o Monaku, James Okobo, glavni igrač. Da, pa stvarno igraju dobro ove sezone. Ne znam, oni su top, možda čak i sad i 3-4 ekipe trenutno u Euroligi i ne treba trošiti reči na takvu ekipu. Puni su talenta, prvenstveno napadački, ali fizički stvarno dobra ekipa koja voli da igra uz kontakt. Moramo zaustaviti njihove te glavne igrače, kao što si rekao, Jamesa i Okoba. Od njih sve kreće da probamo da iskoristimo i naš domaći teren, publiku, jednostavno da pokupimo tu energiju i da damo sve od sebe na terenu četvrtak. Je li to razlika Euroligi u odnosu na ABA? To što si rekao, dve odbrane su otišle u lošem smeru i prosto utakmica je od jedne lopte otišla na ovih 15-ak. Pa nekad ne mora da bude, jer kao što sam rekao već par puta, mi smo ekipa koja se nekoliko puta vraćala iz tog zaostatka, ali jednostavno ne smemo da padnemo kad krene tako loše i moramo da ostanemo prisebni i da nađemo način kao što smo nalazili, da dođemo do neke egal završnice i do pobjede, naravno. Tako da mislim da je to najbitnije za nas u ovom trenutku, da ne odustajemo i da se borimo svih 40 minuta, pa bit će uspona i padova, ali ne smemo prestanemo da se borimo. Ja još jedno pitanje. Jedna su od redkih, ma ne redkih, jedina ekipa koja stvarno drži alibi. Nigde se spominje koji igrači ne igraju to, međutim, pokazuje ti rezultat u takmicu stvarno veliku borbu, agresivnost, umor dolazi. To je primetio i Pablo Laso koji je dao izjavu kad su ga pitali za favorita, spomenuo je baš Crvenu zvezdu, rekao da je perspektivan tim koji može lepo da dogura. Kako na to gledate, da li... Pa sigurno da možemo i pokazali smo da možemo. Igrali smo protiv najboljih ekipa, egal utakmice i pobeđivali. Imali smo nekoliko velikih pobjeda i stvarno mislim da ova ekipa kad smo kompletni može daleko da dogura. Sada trenutno ima par povređenih igrača, par bolesti, ali moramo da prođemo kroz to. Jednostavno ne možemo da žalimo, moramo da nađemo način da igramo te utakmice bez njih i da damo sve od sebe. A mislim da opet i bez tih igrača ova ekipa ima potencijal da dolazi do pobjeda. Hvala. Hvala.